4 sat, pušta malo. Čekaj. Biću nači kad ostarim, jel? Nije loše, a? Ili jedrimo nebom. Šta priča. Ima dobro. Ima dobro priču. Gliša je radio, tako da pišite komentare da li ima priču Gliša. Da li je dobra, da li je Gliša objasnio neke stvari, iskreno. Loša, sranje, bolje jedrimo nebom, sranje, opa batonga, trgalica, šta je trgalica? Nije nešto, vojaž, dobra je, bolje jedrimo nebom, jedrimo nebom bolja baš pesma, a? Hoćete jedrimo, znači ljudi, 6. maja izlazi nova pesma, 6. maja izlazi nova pesma, samo ne znam koja će pesma izaći, znači da li hoćete jedrimo nebom da izađe, ali jedrimo nebom je nekako onako, mislim da je smorila, a? Ko kad bi, pa i vojaž izbacio la dosta kasnije, tako da možda vidjet ćemo. Ljudi, sve o svemu, svima tome zašto otišli svi ti. Ojo! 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 Ojo!